Dobar dan, gledate Glas života. I ovo je jedna životna priča, kako je mlada devojka, naša gošća Tamara Zarić, pri najlepšem životnom činu, pri rađanju, samo uz Božju volju, ostala živa. Šta se to desilo? Ko je tu pogrešio? Ko to nešto nije video? Tamara, dobar dan. Dobar dan. Vi ste porodilja koja je porođena u Gornjem Milanovcu, yes. Iz Beograda ste. Recite nam vašu priču, to se desilo u februaru, 16. februara, yes, je li tako? Trudnoća, normalna, sve je u redu. Apsolutno bilo. Apsolutno, 9 mjeseci, idealna, savršena trudnoća, bez ikakvih problema. Apsolutno, nijedan jedini simptom trudnoće nije postojao. Uživala sam 9 mjeseci. Gde ste vi vodili trudnoću? Vodila sam je u Gornjem Milanovcu. Tamo ste, znači tamo ste bili. Da, kod ginekologa koji je trebao da me porodi, međutim, igrom slučaju, on je otišao na godišnji odmor i nije bio tu. Tada kad je meni krenuo porođaj. I 16. februara vama puca vodenjak i vi odlazite sa suprugom. Jeste, oko, pa da, tako nije bilo, oko pola jedan noć je bilo otprilike. Mi smo otišli tamo, primili su nas odmah sestre. Doktor je došao posle nekog vremena, uradili su mi CTG. Meni je vodenjak pukao, maltene mi je skoro cela plodova voda izašla već. Tu su mi radili CTG, pregledali papirologiju. I tu nisu ni hteli da traže po papirima, nego sam ja morala da tražim njima papire da im dam. To što im je trebala krvna grupa i ostalo sve stajalo u fasciklama. Kada su to sve ubacili tamo u sistem i šta već, prebacili su me gore na, ja sam se pozdravila tu sa suprugom i prebacili su me gore u porodilište. Ostavili su me, tačnije prvo sam otišla na pregled, to je bio ginekološki pregled, gde su proveravali da li sam se otvorila i sad sve kako ide cela procedura tamo. Tu sam ležala možda nekih 5-6 minuta i prebacili su me zatim u sobu. I rekli mi kao lezi spava i bit ćeš kao, dok se ne porodiš, kao sutra popodne, nećeš ti do sutra popodne. I ostavili su mu sobi sa otvorenim prozorom na kip, napolju je zima još uvijek bila. To je zima bila, da. Ugasili svetlo i kao lezi, to je to. I rekli mi da ne smem da ležem na strani. Ni zašto, ni kako, nego samo eto ne smem. Ja naravno nisam mogla od bolova da uopšte stojim na sobstveni nog, stano sam izvala muža, nije mogu da spava. Pa sam se šetala, pa sednem, pa legnem, pa krenem da plačem koliko me boli, pa ustanem, pa se šetam. Išla sam, šetala po hodu. Ne, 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 ne. U jednom momentu je samo neko izvirio, nisam ni videla ko i to je bilo to. Ja sam se šetala po hodniku, tamo niko nije bilo žive duše. Pa se vratim u sobu i tako sve u krug, do pola sedam ujutru. U pola sedam, tad je smena, ja mislim, tamo dolaze nove sestre, novi doktor i opet idem na pregled. Međutim, ništa se nije promijenilo. Meni su kontrakcije sve jače i jače. Ja više nisam mogla da stojim na svojim nogama. Pa sam probala da čučnem. Baš je katastrofa, je stvarno bila katastrofa. Ja sam se stalno to žalila da me boli. Što i, mislim, to je realna stvar. Boli, ne može niko da kaže da ne boli. Ja sam se žalila tu gde su oni kao, pa mora da boli, mora da boli. Duša mora da boli. I to sve sa nekim tonom kao da sam ja, ne znam, ja šta, kao da ne znam, izmišljam ili da baš se tako osjeća. Je li to medicinska sestra ili to žensko u pitanju koji da, se tako obreću? Da, naravno, obreću. Da, babica. Gdje ja nastavljam da se žalim kako me boli, ona mene tu pita za usta, kako me usta nisu bolela kada sam radila, a porođaj me boli. Ja sam je samo pogledala i tu sam, zato što znala sam da tu nema poente bilo šta odgovarati i ostalo. Pa niti ima ko pravo da... Da, i tu sam se ja konsultovala sa svojim ginekologom koji je trebao da me poradi, ja sam ga zvala i on je meni odmah rekao, Tamara, ja sam tebi rekao da ti moraš da ideš na carski rez. Ja sam to odmah rekao, sad će on kao da zove doktora. On je pozvao doktora. Doktor tvoj ti je preko telefona to rekao, čim ti pukao vodenjak pa si se čuli. Ne, pa ja sam se da čula sa njim i pitala sam ga za carski rez i to. I on je meni rekao da je on meni u startu rekao da ću ja vjerojatno morati na carski rez. Međutim, ja sam tražila taj carski rez babici, pre toga rekla sam da hoću, ona mi je rekla ne dolazi u opciju, ne možeš ti da ideš. Kao da ona odlučuje o tome, a ne da je opet to, ja smatram da to treba da bude ženin izbor kako će ona da se porodi u 21. vijeku. Ona meni bukvalno bila izreči, ne možeš ti da se porađaš na carski rez, to ne dolazi u opcije. Ja sam rekla da ovo zovite doktora.
I ona, doktor nije tu. Ja sam je uporno ponavljala, zovite doktora, ona meni uporno govorila da doktor nije tu. Rekao, dobro, zovite doktora i ona mi kaže, kad bude doktor došao, kao doći će do vas. Koje sad to već doba, noći, dana? To je jutro već. To je već jutro. Ja sam preživjela neko to jutro i tu je krenula druga smena, gde su ujedno i ti ljudi koji su me porodili na kraju. Doktor je naišao u jednom momentu i ja sam mu rekla da se izvinjam, ja se ne osjećam psihički dobro, ja hoću da idem na carski rez. I on je počeo da jauče, tu da mlatara rukama i izašao iz sobe. I kapiram da se on među vremenu čuo sa mojim lekarom i vraća se i kaže, dobro, idemo na carski rez, sad će ja dođu da te pripremam. Ja sam rekla, dobro. Kaže, pozovi suprug ili koga god imaš da dođu dve muške osobe da kad se završi carski rez da te odvedu gore u sobu. Ali to ćemo posle, čekaj, merenje, ono, klistiranje. To su sve radili, međutim, meni je opet to nepoznato, ja nisam znala šta se radi. Ja sam otišla prvo u tu kao sobu za prijem, gdje je došla babica neka i sada se izgleda razbacala me po stolu tamo, pa levo, pa desno, sa svojim strujom, ja uopšte nisam znala šta se dešava. U bolovima, ja pitam šta se dešava sad, i se neće ni da mi kaže, nego sve nešto mlati rukama, i bila je u fazonu ćuti. I tu me, to klistiranje, što ja sam to posle tek saznala šta se radi kad sam zvala drugaricu koja se porodila relativno skoro. Pa sam otišla u WC, tamo ne mogu ni vrata da se zatvore od WC-a. Porodilište se konstantno renovira, inače oni nikad ništa nisu popravili. To je u suštini to sad što se tiče mog tog prijema. Oni su mene pripremili, ja sam pozvala supruga i rekla sam mu da mora neko da dođe i da me na nosilima odvede na drugi sprat. To je, Tamara, taj moment, znači bolnica, to je klinika za ginekologiju u Gornjem Milanovcu, ajde što nema lift, nego vam kažu da pozovete dva muškarca koji će da vas nose. Da. Bolnica nema lift i to je tako već godinama. Imali su opcije da to urade, međutim nisu. I da je muž, na primjer, bio odsutan i njegov prijatelj, ko bi vas nosio? Pa morala bih da se snađe. Ne. Da se snađete. Dobro. Ja sam tako, pre nego što sam sišla dole u operacijnu salu, ja sam peške sišla niz stepenice u prizemlje, umotane su mi noge bile u spavačici poluotkopčanoj, silazim dole gde sve vrvi od žena, od lekara, od muževa, od sve i svi me gledaju tako katastrofu, baš jeziv osjećaj. I onda na sve to taj bol, ne mogu ni sub, ni muža, nisam mogla da vidim tada, ništa. Oni mene spuštaju tu ni stepenice kao i vode me u operacijnu salu. Oni su svi, hvala Bogu, došli, imala sam koga da pozovem. Da nisam imala, ne znam šta bih radila. Pre toga sam imala, prvo same operacije sam imala konsultaciju sa anesteziologom, ona me je pitala kako anesteziju želim, ispričala mi je sve o tome. Ja sam rekla da se ne osjećam psihički dobro i da bi za mene bilo najbolje da uzmem opuštu anesteziju, što sam ju radila, otišla u operacijnu salu i tu sam ja dobila anesteziju i to je posljednja tad čega se sjećam. Sljedeća scena koju se ja sjećam je da se ja budim u sobi i ne mogu da dođem do vazduha. I oni mi guraju bocu za kiseonik pored mene i sam kiseonik da udišem. Ja sam to uporno skidala. Ja stvarno nije bilo šanse da ja dođem do vazduha, to je bilo, bukvalno sam se osjećala kao da se borim za život u tom momentu. Jer nije klasično, ja sećam se kad sam bila mala pa igram se s bratom pa mi izbije vazduh, pa ne mogu da dođem do vazduha, ali to nije ni blizu toga. Tu su oni meni pokušavali taj kiseonik da daju, nekako sam se ja povratila posle možda nekih pola sata. I tu su došli i krenuli da mi daju infuziju, izvadili su mi krv, to je čega sećam i sad tu ide terapija koja sledi posle carskog reza normalno. Ti si nešto rekao, ti si mislila normalno da je to post-operativno, sam posle carskog reza, da je to normalno da se tako hoćeš, ti si se neko obratio da te pitao kako si? Pa ne, u tom momentu, mada sam ja bila totalno ošamoćena od anestezije, da ni ne znam, ja sam tek kasnije saznala da u momentu kada su oni mene izvodili za te operacijne sale, ja sam počela, kako su mi izvali, ja sam počela da se gušim jer od tog ljuljanja, od tih nosila šta je već, meni je fekalije kako su mi bile u stomaku, one su se ljuljale napred nazaj, meni je sve to otišlo u pluća i zato ja u suštini nisam mogla da dišem. Moji porodici su rekli kako sam ja doživjela bronhijalni napad, zato što sam pušač, zato što sam se uplašila ili ne znam ja sad više što su me pričali.
Tu sam bila u bolnici gore. Dete je dobro. Dete je savršeno, hvala Bogu, njemu je super sve. Ja sam bila, to je već moj prvi dan, tu sam bila ošamoćena dosta, pa nisam bila toliko ni svjesna ničega. Međutim, ja nisam mogla da dišem, ja sam bila u bolnici 3,5 dana cijela, tamo kod njih. Ja za 3,5 dana nisam mogla lepo da dišem, ja sam se stalno žalila njima da ne mogu da dišem. Molila sam ih da mi otvore prozor, da bi ušla malo svežeg vazduha. Nisam mogla da ustanem iz kreveta, jako mi je bilo teško da dojim dete, nisam mogla da ga držim. Ja sam to opet sa nekako propisivala carskom rezu, nikad nisam to radila i ne znam kako je. To je prvi put da mi se dešava tako nešto. Dobro, Tamara, šta ti govore sve to vrijeme kad im kažeš ne osjećam se dobro? Pa da mi je to od... Da, od skupljanja materice, zašto sam primala neku terapiju za skupljanje materice, pa je to zbog toga, pa me zato boli. Pa kao možda temperaturu imam ili tako... Totalno neke banalne stvari, sada kada čujem, kada se setim šta su mi sve pričali, to je apsolutno banalno. Tu su mi izvadili krv, toga se sećam i znam da je doktor došao i rekao da mi je jako loša krvna slika i da mora da mi da jednu jedinicu krvi. Ja sam se porodila 16. februara, to se dešava 17. februara. Od 18. do 19. do mog izlaska mene niko nije došao da mi odradi bilo kakvu kontrolu, da mi opet vade krv, da vide da li mi se popravila krvna slika. Niko nije došao da mi previ ranu, apsolutno niko nije pitao za mene niti bilo šta. Ja sam ležala taj treći dan, mislim da je čak i petak bio uveče, i meni nešto mi nije davalo mira i ja sam zvala muža. Niko nije došao da ti previ ranu? Pa niko, oni to tamo, to nije njihov protokol, oni previ ranu svaki treći dan. Uh-huh. To je protokol kao bolnica, koji su naknadno izmislili. Nisu htjeli da mi previju ranu dok moja majka iz Beograda nije pozvala bolnicu i pitala zašto Tamara Zarić nije previjena rana. Gdje nju babica pitala kako vi to znate, zbunjeno. Ja sam sjedila pored nje sve vrijeme, nisam znala ni s kim priča dok mi mama posle nije rekla. I mama je rekla pa normalno da znam dete mi je, priča mi s takve stvari. Kako možete mi kažete vaše ime i prezime, i ona je krenula tu nešto da se ljuti, kao ja ne dajem ovdje imena i prezimena, kao doviđenja, nešto prekinula i vezu, šta već, i dolazi do mene odjednom i kao duša, ajde idemo da se previjemo. Ja rekao dobro, tu su mi previjeli rano i kao super je sve. I gde meni jednostavno nešto mi ne dozvoljava da ja ostanem tu. To je bio taj neki moment, petak uveče. Ja se čujem sa suprugom i govorim mu to, on je meni rekao ok, nema nikakvih problema, zovi svog ginekologa i kaži mu to, vidi da li postoji šansa da izađeš ranije, da se kod kuće oporaviš i ostalo. Ja sam rekla ok, nije nikakav problem. Rekao sad ću otići do babice i tražit ću isto da hoću da izađem na svoju odgovornost iz bolnice. Ja sam otišla do babice, ona ima neku tamo prostoriju. Tamo nisi više mogla, ako si se loša osjećala, morala si da odiš. Pa meni je moja intuicija govorila nekako da ja moram da idem odatle. To je nekako bilo jače od mene, da ja moram, ja i moje dete moramo da idemo odatle, i to je bio meni amin i kraj. Znam, to večer kad sam ja tražila da ja izađem, ja sam izašla iz sobe, jedva, i došla do te neke prostorije gdje je njima kao soba za odmor, gdje oni puše, spavaju i ostalo. Što je normalno, naravno. I rekla sam kako ja hoću da izađem iz bolnice na svoju na ličnu odgovornost. Gdje je meni babica, ta ista koja mi je rekla za usta, rekla šta si ti ciganka rodila pa da bežeš iz bolnice. Tim rečima. Ja sam je pogledala belo i samo sam otišla u WC i vratila se u sobu. I zvala muža i rekla mu šta se desilo. I on je rekao nema nikakvih problema, sutra dolazim po tebe i po dijete. Ja sam rekla dobro, kako? On je rekao izlazimo i to je to. Sutradan ja opet tražim da izađem, međutim subota je, doktori nisu tu, samo babice. Ja insistiram na tome da izađem iz bolnice na ličnu odgovornost. Oni meni dovode psihijatra. Gde meni psihijatar govori kako sam ja uplašena, kako imam napad panike i daj mi bensedin da pijem. Ja njemu govorim da to on pije, ja neću pošto dojim dijete, da hoću da idem kući. Gde on odmah se upisuje kako sam ja psihički stabilna, kako sam ja odjednom dobra, da ja mogu sposobna sad idem kući da se sama staram u svom detetu. Pre toga
dolaze i govore mi kako neće da mi daju otpusnu listu za bebu, jer nijedan pedijatar neće da piše otpusnu listu za bebu u subotu. I ja sam njima rekla da me ne zanima, ja idem kući sa njim i to je kraj. Sad da mi daju otpusnu listu ili mi ne daju, nije me interesovalo uopšte u tom momentu. Tu je došao i moj suprug i rekao im je da se odmah spremi otpusna lista za mene i za bebu, da ga ništa ne interesuje, da neće da izgubim mlijeko zbog njih, zato što me sekiraju, nerviraju i ostalo. Tu odjednom se odmah pojavljuje pedijatar, piše otpusnu listu za bebu, odmah se piše otpusna lista za mene, malte ne mi pakuju stvari da me izbace napolje. Mi tu odlazimo kući, ja u bolovima isto nevjerovatnim, ne mogu da hodam, ne mogu da dišem, da funkcionišem. Dolazim kući najsrećnije na svetu, ne mogu da legnem u sopstveni krevet. Ja sam spavala taj jedan dan u dnevnoj sobi, jer mi je tu najbliže bio prozor da mogu da ga otvorim. Ja sam se toliko preznojavala, mene su nosili iz kreveta u krevet da vide gdje mogu da spavam, gdje mi je najbolja pozicija za spavanje, za sedenje, za bilo šta. I to večer, pre nego što sam ja sutradan opet otišla u bolnicu, ja sam uzela da dojim dete i mene je tako nešto preseklo u stomaku, gdje je moj suprug uzeo bebu i rekao to je to, idem da kupim dohranu, idi da spavaš. I tu smo mi otišli i kupili tu dohranu, ja sam zaspala, popila nešto protiv bolova, ne znam što su mi dali, u sklopu te terapije i zaspala sam nekako, ustala ujutru, rano i ne mogu da ustanem iz kreveta. Imam nevjerojatne bolove u ramenima, tolike da nisam mogla ni da pričam. Preznojavala sam se konstantno i da su opet oni mislili svi da imam neki napad panike, da opet izašla sam iz bolnice pa da nisam, da se ne možda ne osjećam bezbedno ako nisam okružena lekarima, ipak je operacija u pitanju. I to traje i traje i traje do podneva. Gdje meni moj muž govori, to je to, zovem hitnu pomoć, ideš u bolnicu i to je to. Mi zovemo hitnu pomoć, hitna pomoć neće da doći na prvi poziv. On posle opet ih pozove i kaže da ja ne mogu da ustanem iz kreveta i da neko mora da dođe i da me odnese. Došli su jako brzo, hvala Bogu, i odveli me na pregled u ambulantu. Bio mi je povišen pritisak i nisam, jednostavno vidjeli su sami da se ne osjećam dobro i rekli mi da moraju da me vrate nazad na ginekologiju. Ja sam nekako pristala, mislim, morala sam da pristanem, imala opciju, morala sam da pristanem na to, rekla sam ok, nema nikakvih problema, idit ću da ležem na ginekologiji. Otišla sam tamo gdje je mene doktor pogledao, načelnik ginekologije, rekao otkud ti? I tu su me primile sese, odmah ide onaj korona test i ostalo. Stavili su me u sobu da ležim, odmah infuzija protiv bolova i sad šta sve treba. Gdje ja njima konstantno kukam kako meni nije dobro, da ja ne mogu da dišem, da me boli. Igrom slučaju to se sve dešava u prizemlju bolnice, gdje je prozor i moj suprug sve me stoji na tom prozoru i gleda šta se dešava. Da. Jer je on više bio pod panikom, šta je sljedeće? Tu kako kreće moje kukanje da me boli u ramenima i pluća i sve, oni kao odlučuju da ja idem da snimim abdomen. Da bi ja išla da snimim abdomen, moram neko naravno opet da dođe u invalidskim kolicima da me vodi do drugog dela bolnice koja je fizički odvojena od ginekologije. Postoji celo dvorište između, u februaru mjesecu na minus. I sad mene vozi suprug tu, hvala Bogu, u tim invalidskim kolicima do ambulante, hiruške. Tebe primaju tamo raditi taj test na virus, ako dolazi sa strane da nosi, ne problem. Da, to nema veze. Usred pandemije može u bolnicu da uđe ko hoće. Da. I tu me odvedu u tu ambulantu i stavljaju me da ležim, evo na ovako ravan sto, gdje ja ne mogu da ležim od bolova, ja vrištim sve vreme, kukam. Dolazi doktor koji me nije ni pogledao kad je ušao unutra, nego je seo i otkucao na kompjuteru da ja treba da primim dvije klizme. Šta je on mislio da gasovi nisi? Da, to je, meni su se zavezala creva. Bez obzira što sam ja jela, oni imaju teoriju da su se meni zavezala creva. I to je to, opet me vraća na invalidska kolica. Između doktora kad je izašao, suprug moj koji je stavio tu, pitao ga je šta se dešava.
On je rekao, dobro je ona, kao, dobit će dve klizme, kao, zavezale su i se treba. Odvode me da snimim taj abdomen sad, gdje mi dolazi čovjek u civilu, da mi snimi. To traje 2 sekunde i odlazi. Gdje smo mi posle pitali jesu oni vidjeli nešto na tom snimku. Oni su malo vidjeli, pa nisu vidjeli, pa su malo vidjeli, pa opet nisu. I to je tako u krug. Svakom kažu različito. Ali ajde, dobro i to. Posle me vrate na ginekologiju da mi odrede te 2 klizme. Ja sam legla, došla je sestra koja mi je odradila tu prvu klizmu. To je litar tečnosti koju je ona upumpala meni u stomak na pocepano debelo crijevo, tada u tom momentu. Što se još uvijek ne zna. Da, što ja uopšte nisam imala pojma o tom. Pa ni oni. Pa da. I ja sam, i rekla mi kako ja to moram 30 minuta da držem u sebi. I svaku klizmu po 30 minuta. Ja sam rekla, ja nemam šanse to da izdržim, moram da idem u WC. Ja sam otrčala u WC i izbacila deo te vode koju ona meni ubrizgala u stomak. Onda rekla, ajde da radimo drugu klizmu, odmah nju moraš da izdržiš 30 minuta. Ja sam rekla, dobro, više nisam imala ni snage ni ništa. Ja sam se 30 minuta šetala po sobi u krug, čekajući da istekne to vrijeme da mogu da odem u WC, gdje opet nisam izašla jako mali deo te vode kada je prošla tih 30 minuta i vratili su mi da legne. Napisali da klizma nije pomogla ništa. Tu ja prijam to opet terapiju neku, mere mi tenziju, pritisak i sve. Gdje dolazi načelnik opet i govori mi kako moram da idem u Kragujevac. Tražili su kao hitnu konsultaciju. Ja rekao, zašto? Da mi on govori, potražili su. Da, ja zovem supruga tu i govorim mu da moram da idem za Kragujevac. A on meni govori da im je doktor upravo rekao da je sa mnom sve u redu i da mogu da idu kući. Gdje oni, moji roditelji koji su to isto veče došli iz Beograda, sedaju u kola i vraćaju se kući. Ja mu kažem da moram jednostavno idem za Kragujevac, on je rekao dobro, dolazimo, ićemo za sanitetom i to je to. Oni dolaze, mene izvode napolje, tu je već sanitet, ubacuju me u kombi i ja u sanitetu pod rotacijom u 11:30 hitno idem za Kragujevac, a dobra sam. Tako je rečeno da sam ja dobra. Tu me primaju u Kragujevcu hiruzi i vode me na koje kakva snimanja, vade mi krv, ginekološke preglede, apsolutno sve što je trebalo da se uradi. Gdje ni oni nisu uspjeli da uoče u čemu je problem. Mene su ostavili u sobu da ležem i ujutru vizita kad je bila, došao je načelnik hirurgije i samo što me pogledao, znao je da nešto nije u redu. Pogledao je snimke te i ostalo od prethodne noći. I rekao mi je da imam previše slobodne tečnosti u organizmu i da moram hitno da idem na operaciju. Ja sam tu pozvala moju i rekla im da moram hitno na operaciju. Otišla sam, sljedeće čega se sjećam da se budim u sobi za intenzivnu negu i stvarno se osjećam fenomenalno. Prvi put, posle ne znam nijakoliko dana, ja se osjećam fenomenalno. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Ali baš to su sekunde bile u pitanju kako je... Posle, u stvari, saznanje bilo. On je meni samo rekao da sam možda sat vremena kasnije došla, da ja ne bi bila živa. Tad, u tom momentu. Mene su onda sa intenzivne nege, kad su se uverili da sam dobro, prebacili u sobu, gdje su stalno neko bio tu oko mene, i sestri, i hirurzi, i svi, da bi se stvarno uverili da sam ja bolje. Gdje je došao isto i taj načelnik u vizitu i rekao mi je kako je to video prvi put u životu, da ovakav slučaj ne postoji ni u knjigama, da on kad je mene otvorio, izvadio je 5 kg fekalije iz mog stomaka, da je preko 20 litara tečnosti potrošeno da bi mi sprao organ po organ i da je zbog oštećenja debelog creva skratio ga za nekih 7 cm i morao je dok to ne zaraste da mi ugradi ileostomu na stomak, koju trenutno i dalje nosim, čekam da je operišem. Tako da, to je u suštini to. Ja sam dobila težak oblik sepse. 5 dana sam bila pod sepsom, od 16. februara kad sam se porodila do 21. februara dok se nisam operisala. Pod tim teškim oblikom sepse. I da sam, prva rečenica koja meni rekao kad je ušao u sobu,
dete, sam Bog zna zašto ti sada živa ležiš u ovom krevetu. E, to je prvo nešto što mi je rekao, a ja sam ležala tamo i ništa mi nije bilo jasno. Jer nisam znala ni u jednom momentu šta se desilo. Gde posle on meni rekao da su mi isekli debelo crevo, da mi je oštećeno tanko i da će trebati vremena to da zaraste. Onda mi je prekinuta laktacija. Morali su zbog silnih lekova koje sam morala da pijem, nisam sad u mogućnosti da dojem dete. Ali ti si zatrovana cijelo bilo, da. Neću moći da dojem dete, nisam smela da ga podižem. Tek sam sad počela da podižem dete posle 3 mjeseca. I to ne bi ni smela, nego jednostavno mora. Ne mogu da ga ne podignem, to je prosto nemoguće. Tako da to je u suštini to. Sad sam još uvijek na oporavku, čekam tu operaciju drugu koja bi trebala da se desi, nadam se, kroz mjesec dana i da završim više sa tim što se toga tiče. Posle mi je sve samo oporavak. Kada si izašla iz bolnice? Posle toga kako je bilo? Kaže da si se već taj dan, hvala Bogu, dobro osjećala. Pa da, ja sam osjećala, onog momenta kad sam izašla sam se stvarno super osjećala svih tih 7 dana koliko sam ja ležala tamo. U Kragujevcu. I taj moment kad sam ja došla kući, to mi je bilo nešto najljepše na svetu. I posle sljedeće najljepše moment kad su mi skinuli konce, kad sam napokon počela da se kreću. I to mi je bilo nevjerovatno. Tek sam sad počela da se šetam, da mogu da pređem više od 1-2 km, da se ne umorim i to, da se vratim na nešto što sam bila ranije. Tako da oporavak je jako dug. Sama sepsa je katastrofalna bila, jer sam ja prešla sve moguće parametre što se tiče teškog oblika sepse. Kažu mi da oporavak traje negde oko 1 godinu dana, otprilike više, manje, sad zavisi i od čoveka do čoveka. Jednostavno sam imam sreću što sam mlada i što je organizam mlad i umeo je da se izbori sa tim u tom momentu. Zaista si imala sreću, dete je dobro, ti čekaš tu operaciju. Tamara, šta je sa odgovornošću? Kako se osjećaš ti sa tom nepravdom? Da li će neko odgovarati? Čula sam da je unutrašnja interna istraga pokrenuta, vjerojatno po službenoj dužnosti. Da, to sam ja čula. Da, to sa tobom nema veze. Znači, ipak je neko odlučio da istraži šta se to dešava. Pa da, samo to porodilište. Ja sam neko koji je došao iz Beograda. Beograd je jako veliki grad, mi imamo ovdje jako mnogo porodilišta i opcija. I ja sam otišla tamo i tamo sam nekako htjela da se porodim, jer opet je manje mesto. Poznavajući situaciju u našim porodilištima sada u 21. vijeku i toliko drugarica imam koje su katastrofu proživele u istim tim porodilištima, ja sam odlučila da se ja porodim u tom manjem mestu, mislići da ću tamo super da prođem. Naravno, to nije bio slučaj. Ono porodilište tamo je... Ne znam ni kako da se izrazim. Ona je tamo katastrofa. Ja nisam ni prva, ni posljednja koja je ovako završila. Tamo ima slučajeva milion i milion, gdje je toliko žena, nažalost, ostalo bez dece, gdje je toliko dece zaraženo sepsom, mešerihijom, zbog nestručnosti lekara, gdje su žene zaražene, gdje je ženama inficirana rana, zato što se sa nesterilisanim instrumentima zašive rana i ostalo, gdje su zaboravljene gaze, makaze i ne znam ni ja sad šta već. Hvala Bogu da su oni zapravo i odlučili, barem u svom tom, u svoj toj situaciji, neću da kažem neznanju, žao mi je što neko od lekara nije tu, jer oni će sigurno reći naravno da greške postoje, ali da postoji i ona stručnost da se one utvrde, a onda to već nije greška. A ti, eto da nisi otišla u Kragujevac... Ja u suštini ne bih imala nikakav problem da je meni neko došao i rekao, napravili smo grešku, morat ćeš hitno da odeš za Kragujevac, oni će tamo to sve sretiti, mi ovdje nismo u situaciji da to uradimo. Ja bih rekla u redu, nema nikakve problema. Oni se ograđuju od cijele ove situacije, govore kako sam ja medicinski fenomen, kako se ovo dešava 1 u milion, kako nisu oni odgovorni što je meni, nisu oni meni isekli debelo crevo, mislim, ne znam nikako da reagujem na to. Jer sigurno nisam da ja sama sebi isekla, otvarala stomak i isekla debelo crevo. Kako su reakcije u Gornjem Milanovcu? Ipak to već ljudi znaju. Pa, i lekari iz te bolnice su tamo iz... Ljudi su jako šokirani, obzirom da sam ja izašla sa imenom i prezimenom svake osobe po imence koja je učestvovala u svemu tome. Ja stojim apsolutno iza toga, nemam nikakav problem sa tim, jer ja sam došla u malu sredinu. Mala sredina funkcioniše po tom principu da
Jesu i lekari iz te sredine, nisu došli u tu bolnicu? To ne bih znala, ne bih stvarno znala. Znam da je jedan iz Čačka koji me je operisao, asistent je tačnije bio. Mala sredina je takva da neće niko ni za koga ništa da kaže. Svi su rođaci, svi se poznaju, svi su dobri sa svakim i onda niko naravno neće da kaže i da izađe u javnost i da ispriča šta se desilo. Nego svi se vade, svaka žena nažalost, koju se nažalost, opet kažem, desi katastrofa u porodilištu, izlazi iz tog istog porodilišta sa razmišljanjem, samo mi je bitno da sam živa. Naravno, da, ja opet kažem, hvala Bogu da si ti tu. A da li te je neko pozvao? Mene su zvali, da. Tokom celog mog ležanja u Kragujevcu mene je načelnik uredno zvao, maltene, svaki dan da me pita kako sam, jel sam dobro i da ova dvojica, misleći na ta dva lekara što su me operisali, ne mogu da se načude kako je došlo do toga. I onda odjednom ne znaju o čemu se radi, kako je došlo do toga, zašto se to desilo, da li je to moguće, da nije meni puklo slučajno debelo crevo i ostalo. Ima oni milion priča baš. Ali sam narod, uglavnom, šokirani su svi. I podržavaju, imam baš veliku podršku tamo, pogotovo žena koje su prošle, sve to veliki broj tih žena. Pa onda muževi koji su isto to preživljavali sa njima. Inače, cijela okolina takvi su da su baš, što se toga tiče, baš imam veliku podršku. Kako je tvoj suprug u ovim situacijama kada, eto, žena treba da iznese i dete na svet, nekako njih zanemarujemo, ali eto i on je nosio. On je najbolji čovjek na svetu, ja to ne, ja to mogu da potpišem. On je, tog momenta kad sam ja došla u Kragujevac, spavao u Kragujevcu u hostelu i čekao da čuje što se dešava sa mnom. Meni, ja to kad sam čula, meni je to bilo nevjerovatno. I tako i... On je, ne znam. Da. Dobro je da nije imao neke nagle reakcije, ali opet, hvala Bogu da se sve dobro završilo. A šta ste vi odlučili što se tiče odgovornosti tih lekara? Hoćete tužiti? Pa mi, da, ja sam prikupila svu svoju dokumentaciju iz bolnice, koju prvo sam imala problem jako sa uzimanjem, obzirom na to da oni su mi govorili da ne mogu da mi daju to, da mogu da mi daju samo otpusne liste. Međutim, hvala Bogu, 21. vek postoji internet. Ja sam pročitala sve što me interesovalo po pitanju preuzimanja dokumentacije iz bolnice, gdje piše da ja imam svo pravo da preuzmem dokumentaciju i da je kopiram o svom trošku. Ja sam spremno otišla tamo u pravnu službu i rekla što sam imala da kažem, gdje su oni vidjeli da opet nisam neinformisana, da sam došla tu i da znam koja su moje prava. Dozvolili su mi da dobijem tu dokumentaciju. Platila sam, naravno, pošto je to tamo, oni su mi kopirali to, samo je bio uslov da platim, još rekao, nije nikakav problem. I to je to, dobila sam tu papirologiju. Pa ću na osnovu sad te papirologije da trebala bi to da odnesem advokatu i da pokrenemo tužbu napokon i da se to pokrene i da se stane više na put tome. Da, i da nas obavestiš kada s tomu. Hoće, to se radujem tom danu, nevjerovatno. To će da mi bude drugi rođendan. Da, ti 25 godina imaš, ili ima nešto što nismo rekli? A što bi volela? Ipak, ovo ne možemo da sprečimo i ovim ne želimo da uplašimo niti trudnice, daleko od toga. Većina je žena koja ima fantastični proživljeni taj moment i zaista su retki ovakvi slučajevi, ali mi zaista želimo da se preuzme odgovornost, da ti lekari obrate pažnju na svoje znanje ili neznanje. Pa u suštini ja nisam, ne bih voljela da sad ulivam nekome strah ili bilo šta o svom mojem priču. Možda stvarno ja sam jedan u milion koji se to desilo, ok, izdržala sam, tu sam i dalje postojim. Samo hoću da ljudima stavim do znanja da ovakve stvari ne smije da se dešavaju. Mi nismo više u 18. veku. A mene šta je kad sam čula tvoj video na društvenoj mreži, taj odnos prema tebi i posle svega šta ti se dešava i da se loše osjećaš. Da, i da niko... Taj odnos prema tebi me baš onako... Da to niko nije čuo. Mene to me pogodilo jako što niko nije čuo. Jer kome da se žalim da mi je loše ako ne lekar. Valjda pacijent ima pravo da kaže da mu je loše. I valjda bi neko trebao, da ne kaže morao da reaguje. Pa da.
da kažemo da treba, pošto ni to više ne da, moraju. Da, da. Ne znam, ne plašim se ničega, ne plašim se ni trudnoće ponovne, ni porođajem. Suprug, ja stvarno maštam o velikoj porodici, uopšte nemam problem sa tim. Nego opet neću da, hoću da budem poslednja možda koja bi se ovako neka stvar desila. Da ljudi malo obrate pažnju kakve škole završavaju, zašto ih završavaju, da li žele time da se bave u životu. Jer toliko stvari, toliko zanimanja postoji, ukoliko sebe ne pronalaziš u nekom poslu, nemoj ga raditi. Ima ljudi koji hoće da rade. Ja sad razmišljam, nama će krv uzimati ljudi koji su išli online u školu 2 godine. Da. I šta ja treba da idem kod lekara posle? Da, hvala Bogu da si izašla iz toga, iz straha i... Pa ne, jednostavno, mnogo mi je ta ljubav je mnogo nekako bila jača od svega u svakom momentu. Imam veliku jako porodicu i svi su tu konstantno. I onda nikad, ja na momentu nisam osjetila prazninu i nisam se osjetila nesposobnom za nešto ili da je sad, da je nekome teško da mi nešto pomogne ili u nijednom momentu stvarno nisam osjetila ništa loše. I onda je to samo oporavak, kao oporavak je bio jako težak i dalje je težak, ali svaki dan je sve bolji i bolji i lakši i lakši. Da, da. Hvala Bogu. Vidimo se uskoro. Hvala ti. Bio je ovo Dva života.